Preventivne preglede je Ministarstvo zdravlja uvelo kao besplatne preglede. Da. Pa i onda sad su malo pomešale se reči preventivni i besplatni pregledi, ali ideja je bila da svi oni ljudi, svi građani koji nemaju zdravstveno osiguranje, dođu, provere sebe i vide gde su. Pre svega oni. Da, to je ideja, osnovna ideja, međutim kasnije se ta priča proširila, tako da recimo zadnja akcija, 11. po redu, u Pirotu je bilo oko 180 ljudi prošlo, od toga je samo 11 ljudi nije imalo osiguranje. Što znači da, opet apelujem, ljudi koji nemaju osiguranje omogućuju im Ministarstvo zdravlja da dođu da se pogledaju. Otprilike od 160 ljudi koji su dali krv za analizu, za tumorske markere debelog creva, nijedan patološki nalaz nismo našli, a što se tiče tumorskog markera PSA za karcinom prostate, našli smo samo dva nova pacijenta. U stvari, našli smo dva nova pacijenta koje mi nemamo u sistemu, jer naš informacioni sistem datira iz 2013. Igrom slučaja, ja sam u utorak u ambulanti pregledao jednog pacijenta i on od ranije ima povećan taj nalaz PSA. On se nalazi u takoj zvanoj sivoj zoni i mi njega kontrolišemo više od 5 godina. Znači, efekat ovih analiza pokazuje da smo mi u principu, koliko god da hteli da priznamo ili ne, relativno zdravi, ili pak je nama zdravstvo dostupno da smo se svi redovno iskontrolisali i redovno počeli da se lečimo i da se pratimo.